Hvala, kao Teja. Zdravo, Milenko, dobro veče. Hvala, ja dobro, ti? Hvala mnogo, aplauzu. Evo, dobro, ja sam dobro. Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Talk Show. Ovoga puta za vas jedna totalno glumačka emisija. Četiri glumca, sjajna zabava, dobra muzika i to zahvaljujući bendu, momci aplauz. Tako je, zahvaljujući Excalibur bendu. A mi pre svega da pogledamo ko su naši sponzori. Mega sponzor, fabrika čokolade i bombona, Pionir Subotica. Sponzori emisije, Brixol d.o. Vršac, Agroživ a.d. Žitište i frizerski salon Vojkan Novi Sad. Veliko hvala našim dragim sponzorima. Tako je, a sada da pogledamo ko su i naši fantastični gosti. Ružica Sokić, rođena je 1934. godine u Beogradu. Još kao devojčica učestvovala je u dečjoj radiodramskoj grupi Radio Beograda, a godine 1958. diplomirala je glumu na Akademiju za pozorišnu umetnost u Beogradu. Trenutno promoviše svoju novu knjigu. Siniša Ubović, mlad veoma uspešan glumac iza koga su veoma uspešne uloge. U ovoj emisiji saznaćete zanimljive detalje sa snimanja i imati priliku da pogledate insert iz serije Miris kiše na Balkanu. Vesna Stanković, posle završene srednje škole dolazi u Beograd i upisuje pravni fakultet i sa treće godine odlazi na fakultet dramskih umetnosti u Beogradu i upisuje glumu 1994. godine. U ovoj emisiji imaćete priliku da pogledate neke od njenih inserata. Milenko Pavlov, rođen je 1950. godine, proslavio se ulogom u TV seriji Srećni ljudi. Trenutno glumi najpopularniju domaću seriji Bela lađa, a još neke novine saznajte u emisiji. Uživajte! Evo nas u studiju, videli ste ko su naši večerašnji gosti. Dobro nam došli, dragi naši. Dobro došli. Bolje vas. Kako ste? Našli. Kako ste? Divno. Kako ko? Sve zašto, Milenko? Nadamo se da je dobro svima. Promenljivo. Sve bolje, kaže Vesna. Promenljivo. Nadamo se na bolje u toku emisije. Evo, ovde je vruće, inače vruće. Objektivno hladno. Evo sad ćete čuti naš bend u pozadini kako svira, ja tako da molim vas jednim aplauzom da ih pozdravimo. Može? Excalibur bend. Unapred. Ciganka sama, oči moje gore, igram, pevam, pleše, celu noć do zore. Jer ja sam mala garava, crna tvoja ciganka, ja sam mala garava, crna tvoja ciganka, ja sam mala garava, crna tvoja ciganka, ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Kad ti uz ne ljubi, zaboraviš tu, srce hoće jednu, razum traži drugu. Sve zbog male garave, crne tvoje cigane. Sve zbog male garave, crne tvoje cigane. Ja sam mala garava, crna tvoje cigane. Ja sam mala garava, crna tvoje cigane. Da si moje oči, ti ranije sreo, ostao bi momak za svoj život ceo. Sve zbog male garave, crne tvoje cigane. Zbog male garave, crne tvoje ciganke. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka.
za band, bravo za band. Hvala Excalibur Bandu, možete ih naći na sajtu www.excaliburband023.com. Družit će se sa nama u toku ove emisije. Tako je. A mi počinjemo da pričamo o aktuelnostima. Evo, o Ružicinoj knjizi. Evo, prvo da se odmah vidi knjiga, pa eto, neka naša priča krene od ove knjige. Jel može, Ružica? Pa mora da se vidi, jer je to u totalu, neka vide, možda im... Da ne, o totalu, krupan kadar. Da smo izmislili. Nećemo. Istina. Ja sam to ja. Da. Isto. Teško. Isto te naučare. Jesu to te naučare? Pa to, pa zato sam stavila. To je izdanje od one, u žargonu rekla bi se, fancy su vam naučare. Ružice, to je kompliment. Znate koliko su stare? Mnogo su starije od mene. Pa imaju sigurno jedno, možda 80 godina. Verovali vi ili ne, to je od moje babe pokojne, pa opet od njene babe. Možete misliti, i one su odlične, vidite vi te ramove, to traje, to. Jedan put sam samo slomila stakla i onda sam morala da čak tražim iz Beča da mi pošalju. To nisu Kinezi rade. Ne. Sve rade. Zamislite, ja te naočare čuvam. Vidite Bečko kako traju. Možda ću i ja trajati kao moje naočare. Ali interesantno je što se moda u stvari vraća. Sada se opet nose tako ti veliki okviri. Pa ja to nosim non stop. Ja od početka kako sam ih dobila, tako ih nosim evo do dana današnjeg. Nadam se da ću još da ih nosim toliko. Još 80 godina. Ružica, ova knjiga izašla je za Lagunu, je li tako? Jeste, to mi je čast. Da li ste zadovoljni izdavači? Tako jeste. To je, ja dan danas ne mogu da shvatim da su mi ukazali poverenje i čast da štampaju. Jer nije to neka pretenzija, to je sve dokumentarno opisano, jedno vreme, čiji sam ja svedok i to, eto, je moja dužnost bila. Uglavnom, 99% tih likova koji se pojavljuju u knjizi, nažalost su nas napustili. Ali oni će živeti dok, eto, dođe jedno vreme kad sve te knjige nestanu. Evo vidimo sad jedan zaista zanimljiv. Jeste, ako se ne varam, ovo je iz Srećnih ljudi. Ja sam jako volela tu svoju ulogu i sa Žikom. Nažalost, i on više nije među nama. Zaista zaista lepa. Da naslužu tu prvu stranu, gde su uglavnom ti likovi o kojima ja govorim, i to su moji dragi drugovi, moji biseri rasuti. Tako sam, evo, da li može da se vidi ovo? O, ko su sve ti ljudi, ne vidi se. Može, evo vidjet ćemo se. Evo, samo pitam ja režiju koja je kamera. Ako može da se vidi slike tih ljudi o kojima ja govorim, to su ti moji drugovi. To su moji veliki prijatelji. Ja bih voleo, ako mi Ruža dozvoli, da pročitam sa samog početka, u stvari... Možeš. Izvoli. Meni se to jako dopalo i mislim da će... gledalcima da bude jako zanimljivo. E, baš ti hvala što si me počastvovao. A eto, meni je zadovoljstvo. Sećam se reči jednog mudraca o večnom rastajanju. Sve materijalno i duhovno dolazi iz jednog izvora i u njega se vraća. Ovo zemaljsko napuštanje je prelazak iz jednog ugla u drugi ugao iste odaje. Mi smo jedno, i oni koji postoje i oni koji ne postoje. Nepopravljivo i nenadoknadivo su saputnici našeg života. Ostaje sećanje, nastavak druženja se uspomenom na prijatelje. I dole posveta, posvećeno senima moje majke. Sad si me provocirao da kažem kratko, neću vam dosađivati. Kako je uopšte meni pala na pamet ideja da ja nešto zabeležim? Ja sam inače unuka sveštenika, ceo život sam vaspitavana u tom duhu i srećna sam zbog toga, blago onome ko može da veruje. E, ja verujem, ja sam vernik i idem u crkvu, palim sveće i tako, i postoji ta Bogorodična crkva u Beogradu gde je mene moja mama vodila od najranijeg detinjstva i nosila uvek liter zetina za zdravlje onih koji su nam pomagali. Jer mi smo stvarno bili u takvoj situaciji da nije bilo dobrih ljudi, ne znam da li bismo mi preživeli. I ja tako nedavno, ne pre nego što sam ovu knjigu počela da zapisujem u tu knjigu, ja odem u tu crkvu i onda
dugo nisam bila i učini mi se jako mala i tako. I uzmem naravno sveće da zapalim za dušu moje pokojne mame i onih i tate i onih koji su umrli i za žive. I ja zapalim sveću za žive i nema za mrtve. I ja tako počnem da se vrtim po crkvi i ugledam jednu, valjda je to kaluđerica sa crnom maramom, ženu nešto i čisti tamo. I ja priđem i kažem, molim vas, da li bi mogli da mi kažete gde se pale sveće za mrtve? A ona me pogleda i kaže, pa sve duše su žive. Znači, svejedno, tamo gde su živi, zapalite i za mrtve. E, to me je podstaklo da od mojim drugovima, mojim biserima, kojih više nema, zapišem, sve duše su žive. Eto, to je nešto što, mislim, da treba svako od nas da zna. Evo, ste zaista... Evo, Siniša je pokazao da je dobar đak, a kakva je Ružica profesorka? Ružica je... divna profesorka, ume da bude i stroga, ali ona je na svakoj probi, na svakom predavanju, ona je uvek bila ta koja se jako dobro zabavljala i mislim da je negde uspela da na nas prenese tu svoju radost uopšte bivanja deo, prosto da što smo deo u stvari pozorišta i što smo deo jedne takve fantastične igre. A kako je Vesna, kako je Vesna asistentina? Vesna je asistentina. E, vidite, nas troje. Vesna, evo sad ću da kažem nešto što možda nisam Vesni ni rekla. Ja sam od Vesne mnogo naučila. Ona je bila moj asistent, ali ona je prošla jednu divnu školu koju ja nisam prošla. Ja sam bila đak i oca Kulundžića, onog starog kova, kaže, brže, brže, sad sporije. Nema ono po Stanislavskom traži ovom onamo, a Vesna je znala celu to, zahvaljujući Vladi Jeftoviću, koji je zaista sjajan profesor i on je knjige napisao o tome, o kako se gluma mora i da uči. Eto, to je ono. A što se tiče mog sina, Siniša, ja sam ga urekla od početka, ja kažem, ti ćeš sigurno napraviti veliku karijeru. Lep si, a i talentovan. On je možda sigurno bio najdarovitiji na toj našoj nesretnoj prvoj klasi. Je to zato što je ovde? Nego je vredan bio. On je slušao, učio. Ja sam mu prorekla sjajnu budućnost i vidite da se to stvarilo. To stvarilo. Yes. Ružice, pretpostavljamo da je aktuelna promocija knjige. Na koji način promovišete knjigu? To je normalno, to biblioteke uglavnom rade. Išla sam na dosta promocija i tako. I to je za mene novo iskustvo. Nisam ranije se bavila tim i neću nikad više. I sama sam iznenađena to da ima interesovanja. Ali ovo je dokumentarna knjiga. Tu ništa nije izmišljeno. Tu su likovi, ljudi, značajni ljudi iz sveta kulture, pisci, na primjer Danilo Kiš i tako, glumci, kolege, raznorazni ljudi sa kojima sam se družila, pisci i tako. Eto, to je istinita priča, dokumentarna. Tu nisam ništa izmislila, neću dobro. Da davim dobro, više. Siniša, neke aktualnosti. Nemoj da se ljutiš, hoću tebe da pohvalim. Nemoj da mi hvalim, šta da mi hvalim? Pa još uvek je još uvek Siša, je serija Miris kiše.